Komandant žandarmerije je tema koja mora da posebno bude predmet razmatranja svakog državnog rukovodstva, zato što to je jedna velika i organizovana oružana formacija u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova i u tom smislu ću apsolutno i odmah reagovati na predlog direktora policije. Ja mogu da reagujem dvostruko, mogu da potpišem rešenje, a mogu i da nikako ne reagujem. Rekao sam da ću potpisati rešenje, zato što ne ulazim u razloge, nisam ulazio ni u pitanje kada je predlagan. Ovako je ministar unutrašnjih poslova odgovorio na jutrošnji zahtev direktora policije Milorada Veljovića za smenu komandanta žandarmerije Bratislava Dikića posle hapšenje pripadnika žandarmerije zbog sumnje da je ubio i spalio dva muškarca u Rekovcu. Direktor policije saopštio je da odlaganje potpisivanja zahteva ne ide nikomu prilog. Ovaj trenutak je veliki udarac za policiju Srbije, a pre svega za žandarmeriju. Ovi ljudi koji su vezani za ovo i ovaj čovjek koji uradi ovo nisu predstavnici policije, ni žandarmerije, niti mogu biti. Oni su izrodi i u državi, i u policiji, i u celokupnom sistemu. U ovom delu očekujem potpunu podršku i premijera i ministra unutrašnjih poslova da ovaj problem moramo već danas rešiti. Nikada više niko ne sme biti iznad sistema i države, ističe Veljović i poručuje. Svi koji remete sistem i profesionalnost rada policije i žandarmerije moraju da odgovaraju. To mora biti putokaz i drugim starešinama. Da ne smeju da se bave drugim stvarima, nego da moraju voditi računa šta se dešava u njihovim jedinicama, a ne da se bave kadrovskim problemima u Ministarstvu unutrašnjih poslova i Direkciji policije. I da traže veze i vezice i van Direkcije policije i van Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovo je profesionalna obaveza. Ne postoji narod radi nas, nego postojimo mi radi naroda. I predstavnici policije moraju da štite interes građana Srbije, a ne svoje lične interese. Veljović je precizirao da je pripadnik žandarmerije AK uhapšen jutros zbog sumnje da je ubio i spalio dva muškarca zbog duga. Policija sumnja da su dvojica mladića ubijeni iz vatrenog oružja kod Kraljeva, a zatim dovezeni do sela Ratković kod Rekovca, gde su njihova tela spaljena u Audiju. Osumnjičeni je navodno dugovao novac jednom od ubijenih.